Jeste li izabrali šta? Nisam. Šta mi vi savjetujete? Da umremo zajedno. Pa ne znam. Ako ne mora, ja ne bih. Mora. Dobro, donesite mi prvo čašu vode. Odmah, samo nemojte otići. Da, požurite. Izvolite. Jeste li se uplašili? A ne. A kad ste mislili da umremo? Pitaću šefa. Možemo odmah. Izvinite, odakle vi mene poznajete? Ja vas volim. A da, da. Jeste već umirali s kim? Ne, vi ste prvi. A znate kako se to radi? To mora jako brzo da se radi. Da, da, što pre, naravno. Treba li da pišemo neka pisma? A ne, to je jeftino. Da, razumem. Nadam se da ne tražim mnogo od vas. Ne, za Boga. To mi se baš sviđa. Kao Romeo i Julije. Meni to nikada ne bi palo na pamet. To je sve što tražim od vas. Ali to mora jako brzo da se radi. Vodite me. Nikuda ti nećeš. Molim?